Uprkos velikoj vrućini u školama 8. septembar i Mladost u toku su obimni radovi na rekonstrukciji. U školi za osnovno i srednje obrazovanje Mladost radi se kompletna sanacija zgrade, a vrednost ovih radova je 32 miliona dinara. Vesna Todorović, direktorka škole, kaže da izvođač poštuje utvrđenu dinamiku. Radovi idu svojom dinamikom, zadovoljni smo izvođačima radova i načinom na koji se izvode radovi. Za sada je sve u redu. Mi očekujemo početak školske godine na vreme. Onako kako je projektom isplanirano, radi se faza po fazu i vidite, škola nam je još uvek onako u opštem neredu, ali to je jedan pozitivan nered i očekujemo da će škola vrlo lepo da izgleda i za nastavnike i za decu 1. septembra. Od početka radova završen je obiman posao, ali još mnogo toga predstoji. Radijatori su skideni u svim učionicama, farbani su, zatim sanitarni čvor je, odrađeni su pripremni radovi i na donjem i na gornjem spratu, pošto je planirano da kabine budu za decu sa telesnim invaliditetom, da bi mogli nesmetano da koriste sanitarni čvor, zatim zamena podova u svim učionicama i pripremna faza za stavljanje novih podnih površina u svim učionicama, zamenjeni su prozori, krenuto je sa krečenjem. Sem kancelarija na administraciji, moje kancelarije, sve kancelarije su već okrečene. Radovi na rekonstrukciji škole 8. septembar, vredni 65 miliona dinara, počeli su 17. jula. Radi se jako ubrzano, puno toga je završeno, ima još puno toga i da se uradi, ali prema uveravanjima izvođača ja se nadam da ćemo školsku godinu početi, ako ne 1. septembra, onda možda 4. septembra, to jest u ponedeljak. Na fasadi se već radi, elektroinstalacija je u jednom delu škole završena, sada se radi na spratu. Ovih dana se pripremaju podloge za sređivanje podova, neke učionice su okrečene, ovih dana će drugi deo, u drugom delu hodnika biti nameštane pločice. Olgica Najdanović, direktorka škole, ističe da je u kratkom roku završen obiman posao u unutrašnjosti zgrade, a već je počela i sanacija fasade. Obzirom da je rok za završetak radova 17. oktobar, kada počne školska godina i kada sve bude osposobljeno u samoj školi za rad, radit će se sve ostalo, a to je deo krova, dvorište, svlačionice, fiskulturna sala i trpezarije. Na jugu Srbije do sada je uloženo između 14 i 15 miliona evra u javne objekte, obrazovne i zdravstvene ustanove. Država u obnovu škola u Pirotu uložila je oko 800 hiljada evra, biće izdvojeno i oko milion evra za obnovu škole u Dimitrovgradu.